Evo, dobro jutro drugari, dobrodošli u novi putopis. Naime, dan 3 u Japanu, idemo polako u obilazak Tokija. Trebalo bi da obiđemo danas glavni gradski park, nekoliko hramova, ali kažem, vidjet ćemo koliko će nam vreme izaći u susret. Tako da, šta bude, bit će, sve samo uživajte u ovom putopisu, pa se čujemo malo kasnije. Evo drugari, nalazimo se u delu grada koji se naziva Asakusa. Tu idemo, posjećemo jedan hram i odavde se vidi prelepo veliki toranj Tokija. Tako da danas super služi sunce, malo su najavili za popodne kišu, tako da eto malo nas je vreme poslužilo. Idemo da snimamo, uživajte u kadrovima. Na putu do hrama ima dve velike kapije koje sam upravo prošao i između njih se nalazi lokalni market sa pretežno hranom i suvenirima i generalno je prelepo, znači stvarno današnji dan je počeo super, idemo sad u obilazak hrama da vidimo kako izgleda i onda nastavljamo dalje. Nažalost, nemamo puno vremena s obzirom da imamo ceo dan isplanirano, ali koristimo najbolje što možemo, ono što imamo.
Nakon što smo obišli manastir, idemo polako do Ueno parka, glavnog gradskog parka u Tokiju, i da nastavimo dalje sa obilascima. Evo, drugari, nalazimo se u regiji Šibuja, koja je glavna turistička zona u Tokiju. Tu se nalazi onaj veliki pešački prelaz koji je jedan od najvećih na svetu, svako najveći u Tokiju, jedna od najposećenijih turističkih atrakcija u ovoj zemlji. Tako da idemo tamo, tu se nalazi i statua čuvenog psa Hachiko, koji je simbol za lojalnost. Ne znam da ste imali priliku da čujete o njemu, ako ne, pogledajte film sa Richardom Gerom na ovu temu o lojalnosti tog psa, pa će vam onda biti čitava priča znatno interesantnija. Tako da idemo dalje u obilazak. Nadam se da će vam se svidjeti kadrovi. Vreme nas služi, malo su najavili za popodne kišu. Do sada, iako je 12 stepeni, dosta je hladno, ovde sunce nas greje.
kada dođete na ovu glavnu raskrsnicu u Tokiju, da znate, imate Starbucks koji se nalazi na jednom od ovih ćoškova i možete se popiti na drugi sprat i odavde se pruža fantastičan pogled na čitavu ovu veliku raskrsnicu. Tako da, učinite to, dođite gore, pogledajte jer stvarno je magično. Evo, tačno iza mene sada se nalazi čuvena statua psa Hachiko, tako da idemo da ga snimamo i da vidimo kako izgleda. Más tranquilo, más feliz en tu trabajo, en tu viaje, donde estás que viajas para estar más protegido, para estar siempre feliz a veces. Ova downtown regija je apsolutno ludilo, čovjek se svašta dešava, toliko je glasno, ali ne od ljudi nego od strane, kažemo, konzola ili nekih muzičnih instrumenta, tako da jako je šareno, jako je puno znakova, sve znam mu totalno drugačiji vibe nego što sam imao prethodnih dana u Japanu, tako da sunce menja sve. Puno ljudi napolju, osmesine na licima, stvarno je divno. Evo, napuštamo polako downtown Tokija, idemo u drugi deo grada. Ovaj deo mi je prosto sjajan, znači mislim da je ovo najbolji moment u Japanu koji sam imao do sada, tako da ako budete dolazili ovde, ovaj deo obavezno posetite. Nedaleko od centra grada se nalazi i Yoyogi nacionalni stadion,
koji je prvobitno bila gimnazija sa bazenom i tokom letnjih olimpijskih igara u Tokiju ovaj stadion se koristio upravo za olimpijske igre. Tako da idemo da ga obiđemo, da ga vidimo malo. Ne verujem da ćemo ući unutra s obzirom da je i danas on gimnazija.